Tačka na takmičarsku sezonu stavljena je prethodnog vikenda kada su u subotu i nedelju vožene kružne trke u Kraljevu. Dakle, startovao sam kao prvi, posle dobre neizvesne borbe i u jednom trenutku padanje na četvrto i na peto mesto, vratio sam se kao nazad i do prvog, tako da sam i triumfovao. A što se nedeljne trke tiče, imao sam četvrto vreme u kvalifikacijama i na kraju, opet posle neizvesne borbe, završio sam drugi. Teoretski, postoji mogućnost da Dušan Nastasijević u generalnom plasmanu bude prvi, a u toku je postupak pred disciplinskom komisijom. Upućena je naknadno žalba na tu odluku i sada se čeka, da kažem, verovatno i zvanična odluka tog drugostepenog organa, šta će on reći. Dakle, da li je to za diskvalifikaciju, kao što bi trebalo da bude, ili ove nije. U tom slučaju promenit će se mesto i na samoj trci, a izmenit će mesto u generalnom plasmanu. Lično što se tiče mene, u tom slučaju ja bih sa drugog mesta u generalnom otišao na prvo. Ali vidjet ćemo. Nakon završene sezone, Nastasijević će na zasluženi odmor, a pripreme za novu kreću krajem narednog meseca.